inspired by true events. Okay. Mnogo dobra pjesma, mnogo dobar diss track. Realno hard je diss track. Shit, diss track mogao je bolje. Mislim da nije, iskreno. Mislim ovdje je realno, baš ono reku otvoreno. Reku otvoreno. U pjesmi. Mada opet mislim da ćemo ovaj lupit. Mislim da će se brisat dosta puta ovaj diss track. Da će se opet objavljivati, da će se brisat itd. Da će biti ono. Strajkova nekih copyrightova, šta ja znam. Ne znam kako funkcioniše to. Iskreno, pre... Je, to je tako.